Marko, obično razgovaramo na stadionu. Nisam danas u prilici da dođem, to je jedno. Drugo, juče sam razmenio poruke sa Goranom Lazarevićem, vašim trenerom, iz privatnih razloga. On je ove nedelje u Beogradu, ti si sa njim u kontaktu i najbolje znaš, očekujemo da on dođe. Kako su prošli ovi dani? Počinje prvenstvo. Radnički je dosta radio, rezultati na treninzima su bili dobri. Generalno, ono što se obično pita, sugestivno, spremni smo, ili tako? Pa tako, odradili smo baš dobro pripreme. I sad ova nedelja, iako je šef trenutno odsutan, prolazi radno. Igrači treniraju maksimalno. U dogovoru sa šefom, naravno, sprovodimo ovaj mikrociklus do utakmice, kako smo i planirali, što je jako važno, i zdravstvena situacija nam je odlična, vratili su nam se svi povređeni igrači, tako da spremamo se u miru, vredni smo i čekamo prvo kolo maksimalno zategnuti. Interesantan detalj je da ekipu Jagodine vodi vaš bivši šef Marko Vidojević, on zna Radnički, ali i dosta se promenilo u ekipi, što možda bude dobro ili loše, ali to je njihova stvar. Mi smo spremni, pretpostavljam. Prvenstvo počinje, Radnički je jesenji prvak i svaka utakmica za nas, da tako kažem, bit će finale. Pa tako je, za nas je svaka prva sledeća je najvažnija. Mi hoćemo da budemo prvi, hoćemo u prvu ligu. Tako da, nevezano za ime protivnika, naročito kad igramo u Pirotu, idemo na pobedu. Što se tiče našeg bivšeg šefa, on zna jako dobro Radnički iz Pirota, zna naše igrače, znamo i mi njega, znamo kako on radi, tako da nekih i velikih iznenađenja neće biti. Tamo su i naša dva bivša igrača, Gajić i Ignić. Njima su otišli isto najstariji pojedinci koji su nosili igru Jesenas. Najbolji igrač im je u Lučanima, tako da i oni su promenili malo sastav. Vidjet ćemo, bit će pravi derbi u nedelju. Vi, Marko, želite uspeh, ali od sledeće utakmice. Tako je, Maretu želimo sve najbolje, ali tek od drugog kola. Ima, bez obzira na zdravstveno stanje, imate i kadrovskih problema, rekao bih, baš u nevreme. Pa da, Božidar Mančić i Đurović imaju kartone, očekuje ih obavezna pauza, tako da na njih ne možemo da računamo u nedelju. Međutim, ostali igrači su zdravi, spremni, imamo zdravu konkurenciju u timu, pojačali smo u ovom prelaznom roku linije tima onako kako smo mi želeli. Tako da u dobrom raspoloženju čekamo meč i nadamo se najboljem. Čekamo start i čekamo prvu prolećnu pobedu. Tako je. Neka bude tako. Tako je. Srećno, Marko. Hvala.